Bilo mnogo bezobrazno, videli često to. E, ovo smatram za intimac. Hoćete da vam kažem jednu junačku narodnu pesmu. Zove se, zove se Moj na Mišaru. Polećela dva gavrana vrana sa Mišara polja izvrkana. Postala i Kulinova kada svom Kulinu jade da izjada. Guš je pero u govno umoči, pa ovako pismo njemu troči. Kure moje ovlaš obrezano, moj kuronja moja živa rano, dok ti ležiš sa vojskom od koplju, pojma nemaš kako imaš droplju. Kad god je sramota za Srbi, naguzi se da jebu Srbi. Kao da je volja Allahova, jebaš ju više mahova. Najžešće je jebo Đorđe Crni, od njega i sad piska Crne. Jahala je Stojković Milenka na prezime kao na Zelenka. Pa da vidiš Jovana Kurcule, na kurac mu stanu po tri bule, po tri bule i dva janjičara i još vrtaj Slobodna Mukara. Bujadina Hajdučinu staru volela je da drži za karu, staru kitu dražila je Salma malo rukom, a više oralno. Gibao je Buljubaša Zeka, kita mu se vidi iz daleka. Nije kita, nego kolo spravi kada hoda, vuče ga po travi. Iz Zekinih stotinah jataka, mrkih veđa, ogromnih pataka. I knjaz Miloš jebo je takođe, tečko, žensko, i kad li mu nadođe. Kita mu je kao ruka tanak, voli ribu više nego danak. Uspelicu i dahije ljute, da nataknu na kurčine krute. U Guzicu često beše klana, hrabra vojska našega sultana. Allah Akbar dobro biti neće, kad se Turči na krem kurac meće. Hvala, dobro.